Nađa Antić. E, sada Nađa, reci mi, ti si prvi put sada učestvovala na jednom velikom takmičenju. Jesu. Šta je ono s tebe značilo? Pa, sve prvi put sam, malo je trema imala, ali... Kako je ovde na treninzima? Odlično. E, kada uporedimo trening i onu zvaničnu borbu koju si imala, kako to možemo da opišemo ovako? Pa, ovde na treningu nemam nekako tremu, ovde, a na takmičenju ne znam ih i malo me trema hvata. Međutim, kada krenu borbe? Onda se malo oslobodim i krenem. Kaži mi, šta za tebe znači judo, ta stara veština? Da li ti možda pomaže i u učenju? Pa, malo. Kaži mi, u koju školu ideš? 8. septembar. Koliko godina imaš? 9. Koji si to razred? Treći, tako? Treći, da. Kaži mi, kakvi su tvoji planovi? Hoćeš da nastaviš da se baviš judom i dalje? Naravno. Jer te podržavaju roditelji? Da. A šta kažu drugarice? Pa sad kažu da ih branim tako kad ih neko dira. Hvala ti.